Evo je Sandra kako šeta Mička. A ja se klizam sa Aleksandrom. Ćao! Au! Udini nogu. Evo ga Mička. Mička! Miška? Miška, Ja Miška. sam rekao engleske nogu. A piša. Mrzle mi se noge. Šta ti radi? Evo je Sandra. Pazi, ledivam. To mi treba. Čekaj, šta radi mi više? Evo je Sandra. Kako ti ga jedeš dalje? Evo ga Mičko. Miška? Vidite Mička. Ajde Mičko. Ajde. Mičko i Sandra. Aki. Ja, ima kuća neka Jo. Čepane. Što su bio Miško? Vidi, Sandra se natrtila. Vidi, evo je Sandra. Sandra. Bože. Če se skrši. Moj mi padniš no. Padem ja, padnu i ti. Šta ti je bre? Ne može da diše. Pa ti kad ga vučeš ko si vonja. Dupe joj snimaj. Kako si dobro vidi. A. Nije loš ovaj mobil do sad. Oj. Staj. Ja, bože. Evo neko kuće. Vidi se baš da. Stigla ga s njim. Ćao, kuća. Kućem, kuća. Vidi ono. Sada će padne. Sandra, uspori malo. Da.